čemu je stvar, moramo njima reći. Matija i ja jako volimo jesti ljuto. Šta ne? Mm-hmm. Ali nismo još baš sve provali ljuto, provali smo onaj tabasco. Preživjeli smo. Ovo smo naručili sa web stranice volimljuto.com i ovo bi trebalo biti kao brutalno jaki umac, šta ne? I onaj tabasco kojeg smo mi konzumirali, moram priznat, Matija, to bez problema rokne. Dobro, ajde, bude malo, peče jezik, ali ništa strašno. Da. Znači, ovaj Holy Ghost je najslabiji umak. Onda Habanero je malo jači od Holy Ghosta. Brutaler Scorpion. To je jako, jako, jako. A ovo, The Reaper, to je Carolina Reaper. Sam rekao dobro, Carolina Reaper papričica. 7 od 5. To je najjača papričica na zemaljskoj kugli. I to ćemo probati. U stvari, ja ću probati ovaj. Mislim da bi bilo protuzakonito da ti to probaš. Spreman? Da. Lepe. Ovako. Matija je rekao da bi volio probat. Pa ćemo jako pažljivo malo staviti ove najslabije na jednu, da vidimo kako će to ispasti. Ajde prvo. Prvo ja. Znači, prvo Holy Ghost. To bi trebao biti najslabiji umak od ovih svih. I šta piše? Znači, jačina od 1 do 5, ovo je broj 3. Prvo ću ja probat. Moglo bi se desiti da probam ovo pa da ne probam ove druge uopće poslije. Neću pretjerivat. Ovi komadići pice su malo vreli, tako da čeka da se ohladi. Ljuto. Vidiš, toplo je. Odlično se. Dobro, ovo nije bilo. Ovo nije jako. Čak bih rekao da je slabiji od tabasco. Hoćeš ti malo? Reći dosta. Da. Malo. Sebi sam isto malo stavio. Dosta! Evo. Matija će isto probati. A ja idem dalje na Habanero. Habanero? Vrelo je, ove su još tople, pa ih je teško jesti. Znači, Habanero. Čili umak, ovo je jačina od 1 do 5, 4. Znači, ovo bi trebalo biti jače od ovog Holy Ghosta. Znači, ona jedna kapljica što sam stavio, samo malo osjetim. Dobro, vjerojatno da se toga malo poštenije stavi, bi se osjetilo i bolje. Malo mi je čudan ukus, ne znam, ne mogu definirati. Ovo ima već malo tanju rupicu gore. Da se manje može staviti. Da ne izleti van previše. Čovječ! To se nikad neće potrošiti. Ja čekam da se ovo hladi. Šta da poklopim s ovom gore? Je ljuto to?
Ovo se već osjeti. Osjeti se da je puno ljuča. Niti malo. I ovo mi čak... Točno mi je uletilo u grlo. Teče me, samo me tu grlo teče. Ali ovo mi izgleda slično kao tabasko. Da, ovo je. Ovo i miriše mi kao tabasko. Ovo mi je malo ono... Ko za paprena salsa ili kečap, ko nešto. Ovo uopće nije paprena. Treba vidjeti malo, možda. Možda sam premalo stavio, ne znam. Ali evo, ovo malo osjetim, ono, peku me malo usta, jedino mi je u grlu uletio. Ništa strašno, ajde, mislio sam da će biti gore. E sad, ovo je nešto malo jače. Brutale Scorpion. I ovo je od 1 do 5, jačina 6. E, ovo je me već malo panika, a sad me već malo usta peku od ove druge dvije. Tako da bi moglo biti. Po tom groznom mirisu mislim da je jako gorak. Ne gorak, nego paprika. Ovo mi isto... Miris mi je ono... Jako paprika. Baš intenzivan miris. Rado bi stavio puno, ali me je strah pretjerat. To ću zdrobit da mi se ne zalijepi trito na jezik. Fino je slatko, hoćeš probat? Ej, šta ćeš ti to? Da, malo. Ma daj, nisi probao ni ovoga koliko treba. Dobro, ajde, neće ti niš biti. Nije toliko. Ovo je nešto kao tabasko. A stavim malo. Ajde. Čekaj, ću opet da se malo ohladi. Ovo brutalero. Paprena. Koji si probao da ti tako papren? Brutalero. A sada ovaj tu. Što? Čekaj. Nećeš vam da počne plakat. Popi nešto. Peče me sve. Peku me i usta. Ovdje to mjeko. Prilično jako. Ali grlo. Peče me glas. Ali ajde. Ovo je stvarno malo jače od ovoga. Ošerim ga malo. Ali ne dobro ništa. Papir. Ovo je jako. Ovo je jako. Uši mi gore. Uši mi gore od ovoga. Šprot. Ah, fuck. Nema šanse da mogu sad ovo staviti u usta. Da. Ali ono najgore je prošlo. Ali peče za pol litra. Požar. Ovdje po mlijeko. Neću, čovječe, mlijeko. Daj zatvori ovo.
Ovo je... Daj da još jednu pojedemo ovako. Bole me zubi i vilica. Ovo je brutalno jako. Ovo je slabije od čilija. Ovo je nešto slično ko od čilija, od onog, kako se zove? Tabasco. Tabasco. Znači ovo je slabije, ovo je slično kao tabasco. A ovo je... Odrno. Brutalno jako. Jako. Malo sam. Još me peku usta. Čak osjetim i oči. A ovo bi trebalo biti još jače. Ajde da probam. Ali neću staviti puno, samo malo. Čume i čovječe. To ne izlazi, man. Oče, čekaj ti! Pa ne ide! Izaći ti previše! Evo. Kad već stavljam, moram staviti makar normalnu neku dozu. Ti nisi normalan. Evo ga. Dobit ćeš i proljev i vraćalicu. Neću dobiti. Ti, prašće. Još me peku usta od ovog, nisam to sad smio. Rađe ovako je. Ovako ću pokupiti. Pustit ćeš vatru Pa nije nešto. Sada da ti počne suzi toči. Je počelo? Da ćeš početi plakati. Čekaj. Probučao sam. Aha. Nije, jače je ovo čovječe. Mada sam ovo više stavio. Jače je ovo. Mislim, možda sam premalo stavio. Probat ću još jedno, ajde. A jebi ga, neću to sad. Nema šanse da je ovo bi me ubilo. Ja ponovo, izašlo mi je pol bočice van. Nema šanse, nisam to pogledao. Još malo bi se previše. Šta još malo čovječe? Žlica je tu. Dva puta sam probao ovoga, niš mi nije. Ovaj put me malo više pecka, jer ovaj malo pecka, a nije mi prošlo, pa kad sam ovoga probao. Do ovog sam stavio puno. I mene isto grlo. Samo grlo mi peče, to niš, ali malo. Počni štuca, ta ide. Je bolje. Već su mi usta toliko skurena da više ne znam gdje me više peče. Hoćemo mi izdržati. Ma ne mogu da peče. Ma ne samo malo grud. Ovo je brutalno. Šta ja ću peče? Sad me ovo peče. Ne mogu pričati. Dobro, to je neko.
biti bolje. Ovo je bolje. Dobro, sve u svemu. Sve u svemu. Slabo. Ovo je fino. Jako. Ovo je... užasno jako. Ovo? Sad više ne znam. Ovo sad peče za polovit. Tek sad me peče. Tek sad me peče za umret. Ovo počne peć puno prije. Ovo počne peć kasnije. Mene uopće ne peće. Probao sam jedan put ovo, a dva put ovo. I ne peće mi. Malo me grlo. Svaki čas. Ovo ćeš ti ipak pustiti za još koju godinu.